Ona, majka vas pitala i otac. Nikada! Dušo moja! Dušo moja! Srce cejno! Mama, ne mogu da izdržim. Da li je ovo istina? A došao ti, Zvezdanina, sad pa kažeš... Čero, nađi mi pecaljku. A ne znam tamo je, valjda. Idi traži od goce. Jao, i ne to misliš, brat moj. Uvijeno, doći moje otište. Pa joj, kazala sam sada mi prije toga. Joj, jer se sećam što sam nela. Joj, da znaš nama kakav sam ti rekao te. Dala bi jedno dete za mom brata. Joj, ne mogu. Zajedete.